jedna od naših najatraktivnijih dama na javnoj sceni. Krasila je bilborde širom sveta, a sada je gledamo svakog utorka na malim ekranima. Danas je sa nama manekenka i voditeljka Tijana Stojisavljević-Milutinović. Da, to Milutinović je vrlo bitno. Moj suprug o tome vrlo vodi računa. Iako mene generalno znaju više sa Stojisavljević zbog posla, ali Milutinović je ipak moje prezime. To da naglasimo. Tijana, čime biste se bavili da niste medijska ličnost? Ja sam htela da budem ceo život psiholog. I na sreću moje mame, koja je inače doktor i koja je bila apsolutno protiv toga, nisam stigla da dođem, bila sam u inostranstvu kada je bio taj prijemni i onda sam upisala filološki i završila japanski jezik u roku. A sada u poslednje vreme razmišljam se da upišem arhitekturu. Još jedan. Sad nešto me to privlači, tako da možda postanem ponovo student. Da li ste morali da se odreknete nečeg zarad karijere? Uf, da, da. Pošto sam ja sa 6 godina postala član UMS-a, to, ja mislim, i vrapci na grani znaju, dok su moji drugari išli na rođendane, na ekskurzije i tako dalje, mi smo bili na časovima, na snimanjima, ali mislim da najviše su se tu odricali moji roditelji mučni koji su morali da me voze, čekaju, dovoze minimum 3-4 puta nedeljno, tako da njima svaka čast. Koliko je teško opstati u javnom svetu? Pa teško je u bilo kom poslu. Ja mislim da je svaki posao težak i da moraš da daš 300% sebe, pogotovo vrlo je bitno da se ne pogubiš u tom nekom javnom životu, da imaš neki oslonac iz kuće, iz porodice, da to bude tvoja baza, a onda kad imaš tu bazu, mislim da nemaš nikakav problem. Da li se muškarci plaše uspešnih žena i koliko to utiče danas na muško-ženske odnose? Pa gledajući moje drugarice, da. Definitivno. Ja oko sebe imam sve uspešne žene. To je moje društvo od vrtića. Sve su devojke uspešne, sve su završile fakultete, svi imaju mnogo dobre poslove. I one koje nisu zauzete imaju problem da nađu partnera koji će njih da isprati. Ja, hvala Bogu, imam tu sreću da ja imam uspešnog muškarca pored sebe, tako da njemu samo imponuje to što ja ne sedim kod kući i ne radim ništa, nego prosto imam svoje zanimanje. Čime vas je osvojio? Pa, prvo mi se svidio fizički, naravno. To je, ko kaže da to nije prvi utisak, laže. Mislim da bih progovorila sa njim, mora prvo valjda fizički da mi se svidi. A onda mozak. I svaki put me sve više i više iznenađuje sa njegovom inteligencijom, jer to je čovjek koji je toliko obavešteno o takvim temama, o, ja mislim, medicinu bez problema može da ide sada položi, apsolutno sve zna. A ima jedna priča kada je bio u Mađarskoj u svom klubu, imali su onaj sistematski i imali su između ostalog ono kada stave na glavu pa mere moždane vijuge i da li je sve u redu sa mozgom i doktor mu je rekao, a zašto se ti ovim baviš? I on kaže, pa, zato što volim. Kaže, ali šteta da se baviš fudbalom, tebi mozak radi 24 sata bez prestanka. Kaže, ti možeš formulu da voziš. Tako da se mi stalno zezamo da njegove vijuge su toliko brze da može formulu da vozi. Inteligencija, definitivno. Definitivno. Šta je recept za uspešan brak? Pa ja mogu da kažem šta je recept za uspešnu vezu, pošto evo za koji dan je nama 8 godina veze i godinu dana braka, tako da za brak ne smem još da pričam jer je još rano, nadam se da ću pričati za koju godinu, ali pre svega poverenje i podrška jedan drugom. Da pogotovo žena, sportiste, profesionalnog, to nije ni najmanje lako, ali ja sam potekla iz sportske porodice, tako da meni to nije nikakav problem. Za kraj, šta biste poručili svim mladima koji žele da se oprobaju u medijskom svetu? Pa prvo da dobro razmisle, jer to nije šala uopšte i nije kao da možeš da uspeš tu preko noći. Možeš, naravno, ali to onda nije to. Ne pričamo o starletama i tako dalje. Mnogo upornosti i da u startu budu spremni da će da se odriču mnogo toga. I da bez upornosti nema ništa od toga. Neko će da im postavi nogu, moraš da preskočiš, kad se zatvore vrata, otvoriš prozor i sve tako u krug.